Oni misle da ja njega nisam podržao zato što ja nisam napisao na Twitteru jedite govna Australijanci. Ja ću da ispričam sad tu priču, to mi niko nigde nije pitao zvanično ovako da ispričam, mislim da je dobra priča. Ja sam bio na godišnjem odmoru. I ja imam običaj kad sam na godišnjem odmoru, ne idem ni na Twitter, ni bilo šta, na godišnjem sam odmoru. Imam samo WhatsApp, komuniciram s ljudima, ali ne zanimaju me vesti, ne twitujem ništa i tako dalje. I kad sam ja provalio šta se dešava, tu već bio treći dan, znaš. I onda su krenule te kao, podrška je bila, bravo care, ne daj se. I sada primjer kao celebrity sa Balkana, napišu bravo care, ne daj se, okače na Twitter i to je to, dovoljno da budu u kući slavnih. Ja ne vidim nikad značaj u tome šta bi moje bravo care, ne daj se, tačno značilo u moru 220 bravo care, ne daj se drugih, sa zakašnjenjem od 3 dana. Iskreno ti kažem, nisam imao pojma šta se dešava. Bolo me uvo, na godišnjem sam odmoru i to je to. Kad sam video šta se dešava i kakva je atmosfera, pravo ti kažem, bio sam u fazonu, pa možete slobodno da jedete govna, svi vi koji ćete da mi objasnite da ja imam neku obavezu da nešto napišem. Mislim, to odmah da kažem, posebno na društvenim mrežama, kao šta nisu zadovoljni programom za tu pretplatu koju plaćaju, kao kvalitet nije dovoljan, ne me razumeš, znači, to je potpuno idiotizam. Ono što je meni bilo bitno je da njihovo delovanje i tog tipa, verovatno i drugih ljudi, je u potpunoj suprotnosti sa onim što Novak zvanično govori. Znači, Novak zvanično, ako sam ja to dobro razumeo, nek me isprave, se zalaže za to da svako ima pravo da donese odluku za sebe i da ne treba osuđivati one druge. Da, sloboda izbora. Da, tako. Pa onda ti sad šta uzmeš tu i jebeš meni majku što nisam dovoljno brzo okačio neki tweet koji šta. Mislim, bukvalno bilo jebem ti majku, ne znam ovo, ne znam. Znači, mislim, potpuno, ja sam izabrao, pošto ja sam jedan pionira Twittera u Srbiji. Otvorio sam profil ima 11 godina kad je Twitter i postao poznat je u Srbima. Ti neki tweet upovi su bili 20-30 twitteraša, kao svi se poznaju međusobno, nešto. Imam profil koji prati, ne znam, 760-770 hiljada ljudi od ukupno 100 hiljada koji koristi Twitter u Srbiji. Tih 30 hiljada su ovi što sam ih ja poblokirao zbog tih stvari. Znači, što se tiče tog slučaja, mislim da je, ja sam i u emisiji rekao šta sam imao da kažem, u svakom slučaju je politička stvar, on nije, kako bih ti rekao, nije deportovan iz Australije ni zbog jednog prekršaja administrativnog, nego zato što je neki ministar ocenio da bi njegovo prisustvo bilo opasno u smislu te doktrine borbe protiv COVID-a. A u situaciji u kojoj je došao, došao je tako što ga je zajebo direktor turnira Australijan Opena. Tako da nema tu šta, ja naravno mislim da ljudi treba da se vakcinišu. Mislim da u ovom svetlu, kad je Novak u pitanju, ljudi treba budu svjesni, vi ne živite život koji živi Novak Đoković, niste zdravi kao on, da biste bili tako sigurni da ćete preživjeti taj virus bez vakcine. Mogu da podržim i da razumem svačiji stav, ti hoćeš ovo, ti hoćeš ono, ali da negde onda ljudi treba taj stav da sačuvaju za sebe i da ne ulaze ni u kakve sukobe. Mere koje su zvanične, koje propisuje država, su jednake saobraćenim propisima. Tako da, lupam, što staješ na crveno je? Valjda je tvoje pravo da se krećeš. Je li tako? To je tvoja sloboda, tvoje telo je tvoj hram i ako ti hoćeš da pogineš na raskrsnici, to je tvoje pravo. Tako da je to meni sve glupa priča. Ovi nemaju pojma šta je, kakva je vakcina. A s druge strane, gutaju Viagra, umiru od infarkta, jebi ga svake nedelje, nikad nije pitao šta je u Viagri. Treće je burazirao, ako sam ja jeo Karnex Viršlu, a ti Matijević, ni tu nismo pitali šta je unutra, sigurno smo pojeli neko gore govno od onoga što se stavlja u vakcinu. Šalim se sad, izvinjam sa ovim dvema kompanijama, ne mislim ništa ozbiljno. Mislim da je ta tema nekako previše dobila na značaju, dok sve vreme ljudi umiru. Kapiraš, mislim da je... Kaže, ali dobro, to je naš koncept javne podrške, ali ima je koncept... Ali šta, objasni mi... Javna osuda je još, mislim da je još... Ne, ali šta znači javna podrška je meni, znači to je za mene, nikomu nije dao javnu podršku. Ako je Instagram javna podrška, jebite se svi. Je me razumeš? Znači, na to se svodi. Što nisi tweetovo i što nisi okačio na Instagram? A njemu je baš zajebano, sad bio sam da nakon Vučića, nakon sastanka s Vučićem ga hejtaju isto... Znači, sad ga publika koja ga je do jučer favorizirala, sad ga hejta na najjačo. Prvo ti kažem nešto. Nije mu lako. Da ti kažem nešto. Ne, mislim, ja sam jedan od retkih ljudi koji zna koliko je teško biti Novak Đoković. Jer sam to video, bio sam na tim turnirima. Znaš, Novak Đoković je planetarna megazvezda.
On gdje god da se pojavi na ovoj planeti, burazir, ljudi skaču na njega, hoće se slikaju i ne znam, ono zvon. Imaš jednu stvar, taj moj prijatelj Ivan Zeljković, već sam ga spominjao, je kad je vodio kviz Želite li postanete milioner, on je to skapirao. Kaže, brate, došao mi čovjek i kaže, si vidio ove nove zgrade što se zidaju na Železniku? Kaže, jesam. Šta misliš, brate, o tome? Šta ja znam o zgradama, brate? Koga boli dupe šta ja mislim o tome, da li je neka zgrada dobra ili nije? Isto se odnosi i na ovo. Ja to nisam... se zove svijet influencinga. A buraziru, bre, budalaština, bre, što su kao ljudi, sad ja nisam upao sa svima na vreme da kačim, bravo majstore, ne daj se. Pa znaš koliko me zabole, brate, ako bilo kome ja treba da objašnjam šta ja mislim o nekom čovjeku koji je apsolutno najveći Srbin u posljednjih ne znam koliko godina, u celoj srpskoj istoriji vjerojatno jedan od tri najznačajnija Srbina, znači nemam ono, kako bi ti rekao, i da mislim da je trebao da se vakciniše, to nema nikakve veze sa onim šta ja mislim o njemu, njegovim dostignućima, sportskim i tako dalje. I ovo što je rekao pre neki dan je jedini pravi epilog te priče. Sad mogu da ga razumem bolje nego tada. Ako si spreman da se odrekneš turnira i svega, onda ja poštujem tvoj stav. Većina tih ljudi koji ga podržavaju su najobičnije seronje koji nisu spremne se odreknu ničega u životu da isprate neku priču do kraja. Sada im kažeš, evo, jeste vi spremni da ostanete bez posla, bez dinara, da biste izgurali svoju priču, da viš kako bi došlo do menjanja mišljenja. Tako da je to... mislim, potpuno jedna budalaština, stvarno nisam teo budem deo toga. I iskreno ti kažem, zabole me ko šta od njih misli. Moš misliti, oni su očekivali da ću ja da tweetnem, a ja nisam jer sam bio sa svojom porodicom, sram je bilo, jebiga, da mi je to bilo najvažnije u tom trenutku.